Još uvijek pričamo o tim ovim mirnim nominacijama od sinoć. Napisao si pismo. Da, da. Hajde da vidimo. Evo ga. E, šta misliš, ko je pobednik ove zadruge? Pa, ja bih volio da ili Sandra Rešić pobedi ili Anđela, iskreno. Ili? Ili Anđela Đuričić. Dobro. Kaže Fran u pismu, vrlo kratko. Aha. Opa! Dobro. Biće preinteresantna nedelja pred nama. Ne znam da vam kažem. Čućete. Što si rekao, da, ko bi volio da pobedi? Sandra Rešić ili Anđela Đuričić. Ili Anđela Đuričić. Fran, hvala ti mnogo. Bio si divan, drago mi si nasmijan. Slobodan si. Također. Ćao, ljudi. I ja ću vam reći, pre nego što se razliđemo, da je na kioscima najnoviji skandal. Kažu u skandalu. Bebicu juri policija. Kažu frka oko nasledstva Mrkinog. Kažu Indi dobila batine. Kažu detaljice proslave rođendana. Viki prodala stan Anastasijinom dečku. Kažu zašto je Stanija šutnula Crnogorca. Mnogo paparaco fotografija. Kada su naše javne ličnosti misle da ih ne snimaju, ja prvo što uradim, pogledam da li ima mene. Nema me, niste me još uhvatili. Ali vidimo se u subotu, vi i mi, ukoliko veliki šef ne kaže drugačije. Laku noć, ostanite u televiziju Pink, idemo uživo u zadrugu, sve do novog jutra.